Hajde odmah da kažemo ko je radio na pesmi. Pesmu je radio moj dobri i fini otac Slavko Stefanović Slavkoni. Onaj moj drugar Slavkoni, jel? Jeste, jeste. Dobar čovjek. Dobar čovjek. Finje, finje, finje onako. Nekoga. Povezat ću te s njim koliko sam dobar, znaš ono. Završite nekako. Ja malo da se ozbijemo. Znači, Slavko Stefanović Slavkoni je radio muziku. Vlada iz Pančeva, Vlada Mitrović, je radio tekst. Ja sam radio aranžman. I to je to. Sjajno zvuči. Super. Nešto drugačije, a opet nekako dosledan sebi. Pa znaš kako, komentari su stvarno jako pozitivni, jako je pesma izašla bukvalno 5 dana pred Novu godinu. Uh-huh. Znači, ima mjesec dana, mjesec i kusur, da kažem. Reakcije su stvarno jako pozitivne, čak sam čuo da je ovo možda i najbolja pesma koju sam do sada izbacio. Ali još uvijek je rano da se kaže bilo šta. Tako je. Tek ali, treba da. Tek treba da ona zaživi, uh-huh. Ali... Ako mogu nešto da kažem što se tiče i ose mlađe kolege, da mi se jako sviđa, ja sam inače pobornik grčke muzike i mislim da je grčko pevanje najteže koje postoji, tehnički. I uopšte kroz harmoniju se prolazi, sad da ne zalazim, ali mislim da davno nisam čuo da neki mladi pevač toliko to dobro prati i da peva dobro taj grčki melos, to je jako, jako teško. Vrlo teško. E, dobro, pošto smo kod grčkog melosa, sam te uvalio to. Sam te uvalio, da. Ovako sa mesta, možemo nešto na grčkom? Onako nešto, ili znaš ti nešto? Pošto tako ne, govorim. Ja samo svoj maternji ciganski i to. Ne znaš, a znaš ti nešto na grčkom? Ne, naravno. Jelena? Ja priznam da ja ne znam. Ja znam na arapskom. Do la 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 buha ba ba do la la. Sve znam na arapskom. Hajde, halo, halo. Dobro. Dobro. Nešo, pošto ne znamo na grčkom, ali znamo na srpskom i znamo neku dobru dvojku, onda ćemo na scenu da otpevamo jednu... Je baš mora dvojka? Može neki dobar narodnjak. Trojka. Ili četvorka. Nešto. Može četvorka. Evo, malo prije oca rekao, ajde su ozbiljima, vidi ga. Znači, dvojka si prevazišao, samo sad na... Da. Neša Manojlović uživo za vas i onda jedan blok EPP-a. Ajmo jedan veliki aplauz. Onda mi je ona. Samo za ove ozbiljne. Da mi je Shasha. Ljubav tebi.
orkestar Slavoj. I dalje HD show u toku, poštovani gledaoci i Ecer. Pravimo razne iznenađenja za naše gledaoce. Nismo mogli sve da otkrijemo na samom početku. Šta misliš sada kada bi prozvao nekog od njih dvojice da peva s tobom? Čekaj ovako, Eci, Peci, Pec, ti si mali zec, malo peve. Naprimjer, Jocu. Pa ja bih bila apsolutno zadovoljna tim izborom. Može. Za početak. Hajde da čujemo kako vas dvoje zvučite uživo. Jedan duet, može? Hajde da vidimo. Ajde. Hvala. Lošoj raduje, pa tako se i ja tebi radujem, vola. Bravo u leđa je nosi, srce pogodila, a još živim na pola. A takvih svuda ima, na ovim dokovima, s najboljim bokovima, ali je navijeti. Tebe životat ću, s prste progledat ću, da te još jednom zagrlim. A noćas, daleko si, daleko si, neko ti drugi ima, daleko si, daleko si, prava sa pogrešnima, daleko si, daleko si, i negde na dušaše, možda ti srce nađe, neko da progledat će. Puca samo da mi dođeš ti, tebe životat ću, s prste progledat ću, da te još jednom zagrlim. A noćas, daleko si, daleko si, neko te drugi ima, daleko si, daleko si, pravi sa pogrešnima, daleko si, daleko si, ti negde na dužaše, možda te drugi ima, daleko si, daleko si, pravo sa pogrešnima, daleko si, daleko si, i negde na dno čaše, možda te srce nađe. Daleko si, daleko si, neko te drugi ima, daleko si, daleko si, pravi sa pogrešnima, daleko si, daleko si. Slavu, Jelena Milošević i Oce Stefanović. Ovo je bilo potpuno spontano, ali zvučite fantastično zajedno. Što da ne neki duet u budućnosti? Da, kako ne? O, gentleman, vidi ovo, vidi ovo. Ovo je prosto divan. Jao, možda se i uzmete do kraja emisije. Nije se u visinu. Nije se u visinu. To se kaže... Ima nešto i u štikle. Koliko što je štikle? Rekla si, malo čas mora da se zaradi. Nisu skupe. Ja sam još uvek skromna jedna devojčica. Da. Okay. Pričaju štiklo. Meni je samo bitno da je to lepo, cena mi nije bitna, može biti i najjeftinije i može biti u second handu kupljeno. Ako se to meni dopada, ja ću to kupiti. Pa makar to bilo i 100 dinara i 50 dinara ili 10.000, koliko god. Da. Za one koji ne znaju, ti si bila isto takmičar Zvezde Granda i jedan tvoj nastup se zaista jako pamti, o njemu se mnogo pisalo, polemisalo, raspravljalo itd. itd. kada si se ti pojavilo u trikou. Da. Tako. Šta je tu zapravo bio problem?
Pa što se mene lično tiče, ja nisam nikakav problem videla čim sam ja izašla, tako. Jedino što sam ja lično, ja bih, malo sam pogrešno postupila, imala sam neku svirku, 3 dana pre nastupa i malo sam umorila glas. I onda nisam bila samo zadovoljna svojim nastupom što se tiče vokalnog dela, ali što se tiče sad nekog izgleda, ja sam bila apsolutno zadovoljna time. Pazi, noge imaš... Pa mislim, ono, dok sam mlada da se pokazujem, sad kad ostarim, razumeš, onda ću lepo da se ove... Ne, dobro, onda ću da se pokrijem. A gledaj, nešto da učinu. A nas dvojica nemamo noge. Pa ne znam, ja to ne mogu da... Da, vi ste dečaci, ja to smem, razumeš. Ajde prokomentariš, kako izgledaju njih dvojice večer? Imam noge. Pa nisam mu pitao, ja sam nju pitao da pitao. Pa vi ste jedni jako moderni mladići. Meni se hvala to ti dopada. Za mladići. Mladići, ali što se me tiče da sam na vašem mestu, ja bih eksperimentisala. Ja sam nekako otvorena za eksperimente što se tiče stilski. I ako... Što bi Neša rekao trojka. Trojka, četvorka, desetka, šta god. Mešamo. Mali. Ja uopšte nisam mislio tako. Ne znam ja šta si ti, mislio da si ti to rekao. Sada će sve novine to da piše. Ja ti samo kažem da će sljedeći put ovdje pojaviti ili u trikovu. Što je okej? Da to vidim pa da umrem odmah sutra. Ili... u škotskom kiltu. Dobro. Kilt. Ili onaj da. Za balerino, ne, onaj. Ili u miniću. Moja mala i... izvrnuta torta. Dobro. Dobro. Pozivamo vas, poštovani gledalci, da se javite, broj telefona vidite istaknut na vašim malim ekranima, slobodno nas pozovite, pitajte nešto moje goste, mi smo više nego dobro raspoloženi, što da ne ispunjavanje muzičkih želja, tu smo za vas. Dakle, javite se, u toku je KD Show i sve to u okviru vašeg omiljenog programa i kanala KD Music televizije. Dakle, pozivamo sve vas širom sveta da nam se javite. Imamo nekog na vezi. Halo, dobro večer. Dobro večer, braćo Srbijanci i sestre Srbijanke. Primite puno pozdrava iz Turske i Ankare. Bravo! Pozdrav za Tursku i Ankaru. Dobro večer, dobrodošli. Izvolite. Hvala vam puno, pravi ste, imate predivne goste, muzičare, vi voditelju ste, nema dalje. Primite preko 80 miliona pozdrava iz Turske. Upravo je vaš predsjednik bio kod nas i očekujemo vas ove godine masovno kao turista. Ne kao turista, nego da dođete kod vaših ljudi. Jer mi kad dolazimo u Srbiji, mi dolazimo kod naše braće. Tako i vi vas osjećate u Turskoj. Pa, slušajte me dobro. Mi se vrlo često brčkamo kod vas, tako da nemojte da sumnjate u to da mi ne dolazimo kod vas na more. Nego, vi recite šta vi želite da čujete i ko da vam opeva nešto. Ja hoću samo da pozdravim sve vaše gledalce, sve ljude u Srbiji, bez obzira na nacionalnu i versku pripadnost, vašu studiju, muzičare, vaše goste i posebno onog mog brata iz Valjeva što me prije 2 sedmice pozdravio i da zamolim tu lijepu devojku da otpeva Odakle si sjele, devoja nomada iz Srbije, brave, iz Kruševca grada. Može da govorim, gospodine, evo, specijalno za vas i za... Evo, kaže Jeca, specijalno za vas, za Tursku, za Ankaru, evo, ovako sa mesta može, samo, evo ja ću. Evo. Ja sam okružena divnim džentlmenima. Znači, nema šta. Mirko. Izvoli, Jeco. Za Tursku, odakle si sele i folk orkestar, folk band Slavu. Ajmo možda. Odakle
sjajno, sjajno, sjajno. Ovo je bilo specijalno za našeg prijatelja iz Ankare i za sve gledaoce u Turskoj. Kada smo već krenuli ovako meraklijski, mi vas pozivamo da se javite. Dakle, broj telefona vidite istaknut na vašim malim ekranima. Sjajno društvo, Joca Stefanović, Neša Manolović i Jelena Milošev. Naravno, tu sam ja. I ovi mladići, kako su sjajni. Orkestar mladići, Slavovi. Mladići. Gospodin Vojkan će sada mi se pridruži. Kada smo već krenuli u ovom ritmu ovako sa mesta, malo kafanski, malo... Znao sam da ćeš da zakomplikuješ. Da, da. Da zakomplikuješ. Ja komplikujem uvek, u tome je čar živih emisija, ali tako. Evo, samo da poželim dobroveče i dobrodošlicu Vojkanu. Dobroveče, Mirko, želim dobroveče svim našim gledalcima širom sveta koji nas gledaju. Oni koji nisu večera sa nama, gledat će nas u nekoj od repriza ili... Ili na YouTube. Eventualno na YouTube, pošto ti vredan, kao i naši dečaci iz režije. Tako je. E, ovaj, pa ništa, ono, uživajte, kod nas je jako pozitivna i topla atmosfera. Verovatno ćete i vi uživati ovoliko koliko i mi. Ako uživate pola od ovoga, biće full, full, full. Na primjer, neko pravi svadbu, slavlje, veselje, drži dobar lokal, restoran, kafić, diskoteku, a hoće da tako dobar restoran, ovaj orkestar kao što ste vi svira kod njih, kako mogu da dođu do vas? Putem kog broja telefona? Jako komplikovano. Ovog puta ćemo pojednostaviti priču. Aj, molim te preko veze. Sa 063 22 66 96. Još jednom. 063 22 66 dobro. 96. Još jednom. Dobro, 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 dobro. 66. Kako ti se dopadaju moji večerašnji gosti? Dopadaju mi se. E, sjajno. Hoćemo da sviramo i da pevamo? Hoćemo. Hoćemo. E, mikrofon ovde. Ovaj pevački, na primjer, ovde. Opet. Ti... Opet, pa da. Hoćemo... Šta ćemo? Ne, ne, ne. Kreni, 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 kreni. Nešto za naši gledalci širom sveta, onako meraklijski. Širom sveta? Da. I opet je kod mene došao onaj ženski mikrofon. Ženski, ne, ne, ne. Je li to nešto... To se, i pali se gas. To se pali i gas. Sad je upaljen. Mada, to je ženski. E, sad moram da pevam ženski. E. A dobro, jel ti hoćeš nešto onako za ceo svet ili samo za... Ajmo za ceo svet. Gangnam... Gangnam style. Op, Gangnam style. Ajmo. E, šta da kažem. Ako ćeš ovako za ove ljude kao što su malo prezvali iz... Turske. Dijaspore, Turske, dobro. Šta ja znam, tako dalje. Ajde, možda znate ovo. Nedeljko Bilkić, ja se nadam. Skupili se svi arani. Ajde show! Pitaju me u tuđini kako mi je, neću njega ljekane, zovite mi ne imare, sazidajte most bez kraja, most do moga zavičaja. Nastavljamo dalje u istom fazonu. Joca se priprema. Pa da, iznenađenje uvek postoje. Javite se, javite se, javite se. A dok nam se neko ne javi, pevamo Jocke s mesta onako. Šta? Šta ti voliš onako? Pa može... Ajmo jedan... Emo. Emo. Neko si te rosnu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cveta ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Ja bih dao za Ljiljanu. I sad za sve gledalce specijalno bih pozvao.
Pošto ste rekli da ja moram da pevam, za mene nema iznenađenja. Kaže čik pogodi. A čekaj, ne, ali ajde da idemo to lepo onda. Ne možemo na scenu, ne. Ja ću da igram. Pa ti igraj ovde, a ja ću da... Da jeste. Brdo zlata, dijamanti oko vrata. Svako veče med i mleko da ti pečem, svako jutro, svako veče, jeco med i mleko da ti pečem. Jesam ispunio svoje obećanje. Ništa nije bilo u redu, samo ti ga. Ja se izvinjam gledalcima, dakle, nisam pevač, ali sam se trudio. Zakinuo si treću strofu, prema tome. Hoćeš još jednu? Ti si to tako lepo. Čekaj. Od srca. Ti si to tako lepo. Odrepovao da to... Može kako hoćeš. Čik, mislim, čik, pogodi, šta mi treba, šta mi god. Može i tako. Da, sad što to dobro prolazi sad u današnje vreme. U današnje vreme, svašta nešto prolazi. Razvijaj svoj stil, znaš, sad si krenuo, sad polako napreduj. Dakle, izvinjavamo se još jednom, ja sam morao da ispoštujem želju mojih gostiju. Ipak sam ja dobro domaći. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Pa vi ste super. Ma i lesmo. Ko nam se to javlja i odakle? Pa jedna Dalmatinka. Super. Super. Svaka čast, dobro večer, izvolite. Dalmatinka, da. Dobro. Pa veliki pozdrav za Dalmaciju. Tako je. Baš tako, baš zdravo. Super vas je vidjeti, super. Stvarno ste krasni, izvaredni. Hvala vam od srca, hvala vam. Hvala će ovaj za nešto, za moju dušu, ono, dalmatinsku. Recite. Nešto, nešto dalmatinsko lipo. Pa napravit ćemo nešto. Šta bi mogli? Evo, možda Neša. Pa ono šta... Šta god hoćete. Šta god hoće, nešto dalmatinsko. Dobro, dajte mi samo malo vremena da se setim. Evo, ali znam, par znam. Minuta sigurno za vas, jel može tako? Super, to je stvarno. Veliki poljubac za vas i sve koji nas gledaju. Dok Neša razmisli, ajmo još još neku strofu, refren. Sa mesta. Da, da. Iznenađenje uvek postoje, a ti nešto razmišljaj, pa ćemo onda... Dakle, tebe su samo iznenađenje. Pa, surprise. Uvek mi iznenadiš tako sad, da moram da razmislim. A mogu ja... Pa, što da ne?
Imamo još nekog na vezi. Dobro, halo, dobroveče, dobrodošli. Možeš i ti, Dalmatinac. Halo. Da li se čujemo? Dobroveče, dobrodošli. Smanjite vaš TV prijemnik. Dakle, imamo mikrofoniju u studiju. Još jednom da pokušamo. Halo, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Zovem iz Dalma iz Indije. Dobroveče, ja vas čujem lepo. Molim, samo mi ponovite, izvinite, samo mi ponovite odakle se javljate. Iz Indije zovem. Svaka čast, okej, evo veliki aplauz, ja sam malo zatečen. Sjajno. Ja zovem iz Indije, dobroveče. Dobro, izvolite. Imam jednu veliku želju. Vi ste super i orkestar je super i sve je super, nemam šta da kažem, i harmonikaš i pevačica. I kafa super, sve je super. Da, meni se sviđa i ja imam ovaj jednu želju veliku. Smederevac je bio kod meni na sahrani kad je umro moj deda. Dobro. I ja imam jednu želju veliku, njegove pesme obožavam. Nešto od Smederevca. On je super, dobro. Peva lepo. I on je bio mesto popa, svirao je, pevao samo što je rata. Dobro, dobro, dobro. Ajmo sad da... ja imam jednu želju da meni ovaj jednu pesmu pevate... Od Smederevca. Za mog dedu. Biće, i za vas, i za vašeg deku, i za sve naše gledalce, biće nešto od Smederevca. Hvala vam na javljanju, srčan pozdrav za vas. Ajmo, Joco. Iz Indije ili iz Indiju? Ja nisam razumio, mislim da je rekla Indiju, ali moguće Indiju. Joco, ajmo ti nešto. Pa, onda nešto. Ne smaš ti... Kako je imati, pa nemati? Ne znaš ti kako je ljubiti, pa gubiti? Ne znaš ti kako je normalan biti, pa poludeti? Ne znaš ti i nikad nećeš saznati. Ne znaš ti kako je normalna biti, pa poludeti. Ne znaš ti, a sve to zbog ljubavi. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kažeš kraj, a da tako ne misliš. Sad ostani jer trebaš mi, pa maka noć još trajalo, jer to je sve što je od nas ostalo. Čekaj samo, od Smederevca. Aha, dobro. Ja znam jednu od Smederevca. Ajde, specijalno za gospođu. Pa mogu da probam i to. Halo, dobroveče. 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 Poštovanje, ko je sa nama? Petra iz Slovenije. Pozdrav za Sloveniju. Kako ste nam večeras? Pa dobro, evo, gledam vaš program. Super ste svi i... ovi vaši gosti. Hvala vam od srca. I taj, kako me već ime, što je sam cijelo, taj mali lijepi. Mali lijepi, oca Stefanović, jel da? Hvala, pozdrav. E, tako. Jel može on od Radmila Zekić nešto da zapiva za mene? Biće nešto u tom fazonu, sigurno u tom stilu, 100%. Eto. Hvala vam na javljenju, srčan pozdrav za Sloveniju, dakle, od Smederevca nešto. Ajde, probamo za našu nešto od Smederevca, gledateljku. Za Indiju. Indiju ili Dživid, da. Dobro. Da, jobio. Radi ovaj mikrofon, radi. Radi. Ajmo. Sećanju koliko se ja sećam. Idem kući pusta tama, evo gosi mila sama.
da si sama sve te plani. I ti neko društvo pravi. Da si sama sve te plani. I ti neko društvo pravi. Mrak, mrak, pomračina, pa grebo mi. Žurka večeras u studiju HD Music Televizije. Poštovani gledalci, dakle, javite se, zaista smo dobro raspoloženi, družimo se sa vama i večeras, kao i svake srede kada je u pitanju ova emisija, generalni sponsor, sjajna, odlična, najbolja kafa, kafa Dobro jutro. Jelena na scenu sa orkestrom Slavu, jednu pesmu uživo i onda playback. U stvari, da, playback, može i oci. Da, može, ali reklame između toga. Dakle, Jelena uživo. Onda ćemo reklame i jedan Jocin playback. Ajmo, aplauz za Jecu. Evo nešto ovako. Za tobom.